Ovaj program ne preporučujemo mlađima od 18 godina. Hitne službe su u prvim borbenim redovima kada bi nekom licu u saobraćajnoj nezgodi trebalo ukazati pomoć. Kako pripadnicima hitnih službi olakšati posao prilikom saobraćajnih nezgoda, a time i spasiti živote? Obično ljudi bivaju uplašeni, uznemireni, znači to je prizor koji apsolutno nisu navikli obični građani. Tako da imamo problem da uspostavimo adekvatnu komunikaciju. Pa evo, na ovaj način ćemo pokušati da dopremo do njih, da negde to postoji u svesti, ukoliko su očevici saobraćajne nesreće, udese, povređivanja pešaka ili bilo čega slično tome. Osnovno je da mnogo nam znači njihovi podaci. Radi organizacije polaska ekipe, da li trebamo da aktiviramo dve ekipe, pripreme, znači same ekipe koja je krenula, znači na terenu, sve što je nama potrebno, da znamo kojom brzinom treba se naravno reagovati, kako će voziti vozač, jer samim tim ne smemo ugrožavati ni sebe, ni drugi učesnik u saobraćaju. Zato je ta informacija jako bitna. Prvenstveno i osnovno treba reći gde tačnu lokaciju, koliko god mogu da kažu na putu gde, pritom da vide da li su koliko povređenih, ako mogu da priđu, naravno ne ugrožavajući sebe, da priđu da vide koliko je ljudi povređeno. Bitna nam je stvar koliko je ljudi, da li se radi o jednom masovnoj nesreći ili je to pojedinac, da li je to učesnik, da li je pešak, da li je vozač bicikla, da li je to bilo autobus, znači može da bude više povređenih, znači gde, koliko, da se predstavi i naravno po mogućstvu da nam ostavi broj telefona, jer će nam ta osoba biti, dispečar u kojoj ostane u službi, bitna dalje za komunikaciju, dalje naše ekipe koje treba da dođe na licu mesta. Znači, to su te tri stvari. Znači, koliko je povređeno, gde je povređeno i sam onda nam ostavi neki kontakt telefon da mi dalje možemo da stupimo u komunikaciju i bitna stvar, naravno, za policiju. Dalje, faktički stvar preuzimamo mi koji obaveštavamo policiju i zahvaljujući tim podacima i potrebe vatrogasaca, ukoliko je naravno povređen, što mi pitamo da li je u vozilu, da li je van vozila i ostalo, zato što njihova asistencija često neophodna na terenu. Lice kada prijavljuje saobraćajnu nezgodu, odnosno događaj koji se dogodio na putu, potrebno je da kada pozove saobraćajnu policiju da kaže lokaciju gde se nalazi, stepen povreda po njegovoj proceni i stepen oštećenja, kako bismo mi znali, znači, kako da organizujemo službu, koga poslati, što hitnije, da se praktično uviđe izvrši u što kraćem roku, a pre svega bezbedno. Znači, treba omogućiti da se uviđe izvrši bezbedno u smislu da ne dođe do naknadne saobraćaje nezgode, jer nakon saobraćaje nezgode ljudi, znate, izađu iz vozila, tu su svi zbunjeni, uplašeni, i oni se onda šetaju po kolovozu. Može vrlo lako da se desi da neko vozilo koje nije učestvovalo u toj saobraćaju nezgodi naleti na te učesnike u saobraćaju. A recite, navedite nam, recimo, primjer, u zavisnosti od čega vi organizujete kakve službe? Pa, ako se prijavi saobraćajna nezgoda samo sa materijalnom štetom, onda izađe saobraćajna policija, utvrdi da li učesnici u saobraćajnoj nezgodi žele ili ne žele uviđaj, ukoliko ispunjavaju uslove, znači onda se ne vrši uviđaj, onda popunjavaju onaj evropski izveštaj, koji kasnije oni naknađuju štetu svoju u osiguravajućim kućama. Ukoliko ima povređenih lica, onda izlazi uviđajna ekipa koja, da kažem, u potpunosti izvrša uviđaj. U saradnji sa istražnim sudijom i tužiocem se takođe vrše uviđaj takvih saobraćajnih nezgoda. Recite mi, kakva je struktura, recimo, tih nezgoda, odnosno kakvi su specifični slučajevi koje ste vi zatekli na terenu? Pa zaista bivaju različiti, vi nikad ne možete na to da se naviknete i svaki put različite su to situacije. Ono što je interesantno, dosta zavisi od vremenskih uslova, zavisi od perioda godine, znači od toga će zavisiti šta i kako je. U našem gradu, na primjer, često, naročito ove godine, bilo je dosta povreda biciklista. I to, evo, ja čisto mogu da naglasim, bilo je na ovom našem starom putu za Zvezdan. Prosto ta neka brzina
ili prosto ljudi se opuste kad su na tom putu, misle da, da mogu možda neko brže voziti ili su nemarni biciklisti. I zaista smo ove godine imali veliki, to sa tragičnim posledicama. Sa druge strane, kada su period ovaj aktivni, poljski radovi. Kod nas je problem možda ne te zastarele mehanizacije, neosvetljene mehanizacije, i uglavnom traktori, putnička vozila, naročito u avgustu i septembru mesecu imali smo veći broj, znači, takvih saobraćajnih nesreća. Sad, to je ono što, naročito u sumraku ili u nekim tako predveče, naša, znači, ta neka vozila, znači, traktori, kombajni nisu osvetljeni. Možda to često biva i problem i sama brzina obično putničkog vozila. I problem vikenda, često imamo, znači, ta neka pijana stanja i to mladi ljudi. I to je ono što isto dodatno biva tragično. Kako ćemo, da kažem, s jedne ljudske strane, najteže je kad na lice mesta saobraćajne nezgode dođe rodbina poginulih ili povređenih. Znači, svako od njih ima želju da vidi tog svog povređenog, najčešće ga hitna pomoć već odveze u zdravstveni centar, ili ako je pokojnik, onda dođe pogrebno preduzeće i skloni leš sa puta, odnosno iz vozila. Teško je objasniti tada ljudima šta se dogodilo. Uglavnom, kažem, u saradnji sa medicinskim centrom, odnosno sa hitnom službom, oni budu tu na licu mesta, pa se ljudima daju sedativi, tako da to, da kažem, prvi taj nalet nekako se preboli. A vama lično, kao službi, kao pripadnicima policije? Pa kao pripadnici policije, te posle izvesnog vremena čovjek, da kažem, ogula na takve stvari. Međutim, nikada nije lako doći na bilo kakvu saobraćajnu nezgodu. Nekada je to i materijalna šteta, znači najlakša saobraćajna nezgoda. Jako je teško to, znači, shvatiti kako se dogodilo, šta se dogodilo, jako je teško utešiti te ljude. Mi čak imamo i službu, mislim, ljude koji su deo službe, koji se zovu pomoć kolegi, odnosno kolega za podršku. Znači, nakon takvih bilo težih ili lakših saobraćajnih nezgoda, obavezno se obavi jedan debriefing sa tim ljudima koji su učestvovali u uviđaju. Znači, na debriefingu se praktično ljudi, da kažem, taj šok koji su doživjeli isprazne, iznesu iz sebe kroz razgovor. Pa znate kako, u tom momentu kada dobijemo poziv, evo, prosto imate želju i uvek ponavljamo, mi smo tu da pomognemo. Znači, vi se, da li taj adrenalin, šta god da postoji u nama, zaista, to je za nas toliko hitno, to je prvi red hitnosti, da zaista svako ko radi u ovoj službi izuzetno ozbiljno shvata to stanje. Znači, to je prosto, ja mislim da mi za pola minuta smo u sanitetu ako smo u službi. Ako ne, to gledamo da pokušamo da angažujemo drugo vozilo. Znači, druga ekipa, znači, da krene. A zove se, ako ekipa negde drugde na terenu, zaustavlja se ta vizita, gde smo već na terenu, i kreće se brzom brzinom, jer nama je vreme tu presudni faktor. Tako da u suštini nije lako, ali za to su ljudi ovde obučeni i taj posao treba, naravno, da rade. Problem je posle toga, kad se odradi posao, vi dođete, prebacite, ja mislim da tada taj višak adrenalina, tek polako slike se vraćaju, šta je kako, i ni malo nije prijatno. U početku svaki mladi lekar koji dođe ovde to teško preživljava, znači uvek to bude neki strah, tremor, ali s druge strane su jako dobre lekcije koje možete da prenesete svojim i ukućenima, ljudima, šta je bitno i koliko je bitan ljudski život i kako treba paziti i voditi računa, naročito u saobraćaju. Reci mi, kakva je struktura, da kažemo, saobraćajnih nezgoda u, recimo, na teritoriji koju vi pokrivate? Pa ovako, struktura, da kažem, ništa se ne razlikuje mnogo od strukture kakve je na teritoriji cele Republike Srbije. Znači, imamo veći broj saobraćajnih nezgoda u gradu, jer je logično i frekvencija saobraćaja mnogo veća u gradu nego na otvorenoj deonici. Ali po pravilu su saobraćajne nezgode koje se dogode van naseljenog mesta, znači na otvorenoj deonici, sa težim posledicama. Jer su veće brzine, kažem, opet, ta brzina je glavni uzročnik svega toga. Znači, kad se vozilo kreće većom brzinom, duži mu je put skočenja, put zaustavljanja i, znači, najčešće budu teže posledice, kažem, skoro po pravilu. Šta to znači da, recimo, ko najviše strada, ajde da kažemo, zadobija povrede u ovom nekom proteklom periodu? Pa, da vam kažem, u proteklom periodu najviše je stradalo vozača motornih vozila, onda pešaka, znači, to su dve kategorije koje su nam najosjetljivije. Naravno, uz niz edukacija koje smo sproveli u prethodnom periodu, pre svega smo edukovali decu, roditelje, misleći na školsku decu i na roditelje koji, znači, imaju školsku decu. Mislim da smo uspjeli da malo podignemo svest i
te dečice i roditelja, tako da smatram da će pešaci u narednom periodu manje da stradaju. Dok vozači moraju, znači, da prihvate neke stvari koje su im, da kažem, zacrtane, odnosno nešto što je zakonom propisano, znači za učesnika u saobraćaju, mora da poštuje saobraćajnu signalizaciju, mora da poštuje ograničenja brzine, mora da poštuje pravila uopšte i, znači, uz poštovanje tih svih elemenata saobraćaja, mislim da do saobraćajnih nezgoda ne bi ni dolazilo. Ali uvek neko vozi malo brže, neko malo sporije, neko je obazriviji, neko je manje obazriviji, da kažem, ta nesuglasica između ta dva faktora uvek dovede do saobraćajne nezgode. Koliko radim, dosta je bilo saobraćajnih nesreća, svaka je ona specifična i obeležava na neki način. Uvek biva problematičnost, vidjet ćete mlade ljude, zaista sa velikim povredama glave, velikim uopšte povredama, tolikim da nekad ne prepoznajete ni sam lik. Iako posle vi znate o kome se radi, ne možete da prepoznate lik, ne možete da identifikujete osobu. Čak do te mere može da budu te povrede, ni malo. To nije prijatno, ali ono što jeste, mi smo tu da pomognemo, da maksimalno se skoncentrišemo i da to što treba da uradimo adekvatno, brzo, efikasno i da očuvamo ljudski život, to je ono što je najbitnije, i što pre transportovati upravo do bolnice. I često to bivaju sa teškim neurohiruškim povredama glave, koja dalje traži transport do Niškog kliničkog centra. I onda treba stabilizovati to stanje, održavati u životu i dalje transportovati, uglavnom na tom nekom tercijalnom nivou. Bivali su zaista i takve saobraćajne nesreće gde stvarno, zahvaljujući vatrogasnim jedinicama, mi drugačije nismo mogli da pristupimo terenu. Saobraćajna nesreća sa hemijskim akcidentom. To se desilo, ne držite me za reč, mislim, 2008. godine na Koprivničkom brdu prema Negotinu, gde je došlo do izvrtanja cisterne sa 15, mislim, tona benzina bezolovnog i tu je bilo i curenja i povrede vozača, tako da je sve to moralo da se praktično kombinuje i da se zatvori i da se pretoči i da se skloni kamion koji je izvrnut pored puta i vatrogasci koji su bili prisutni tu i da se saobraćaj obezbedi. Dešavalo se verovatno da su vam i kolege bile povređene. Kakav je taj osjećaj? Pa to vam je kao da gubite člana porodice na neki način. Naročito u našoj službi ovde funkcionišemo kao tim, izuzetno povezano, i ne samo za nas, i bilo koje kolege, da li su iz zdravstvenog centra ili bilo koje, ta kolegijalnost je uvek prisutna u našoj branši, tako da jako teško se podnosi, ali se pruža maksimum. Znači, tad gledate maksimum sebe, ja mislim da minimum znanja, taj minimum neki što ste možda izgubili znanja ili nekog sećanja, izlačite iz sebe da pružite što više možete i da spasite kao i za svakog, ali ipak doživljava se kao član porodice. Pa kad je kolega u pitanju, znači malo, da kažem, teže se prihvata to, znači, jel nekako kad je kolega iz saobraćajne policije, mi smo navikli na te saobraćajke i onda nam, da kažem, to teže pada, jer znamo da je taj čovjek takođe bio na x uviđaja, a sad se i njemu dogodila takva, da kažem, neprijatnost. Tako da kažem, s ljudske strane, zaista teže prihvatamo takve događaje. Vaša preporuka za kraj, kakva je svim učesnicima u saobraćaju? Preporuka za kraj je, da kažem, jednostavno povećati pažnju i obazrivost u saobraćaju. Pogotovo sada, pošto nam prestoji zimski period, počinju jutarnje i večernje magle, put koji prolazi pored reke obavezno je u nekoj izmaglici, znatno je smanjena vidljivost. Onda imamo na mreži puno traktora, još uvek se vuku drva, dovozi neke poljoprivredne namirnice i traktori idu neosvetljeni. To je nešto što je jako, jako opasno. Znači, podsjetio bih vozače traktora da su obavezi da noću i uslovima smanjene vidljivosti na svom vozilu, odnosno na traktoru ili na najistorenijem delu oruđa koje vuku za traktorom, imaju istaknutu rotaciju. Rotacijono svetlo, znači to znamo svi, noću se jako, jako dobro vidi i uslovima smanjene vidljivosti. Jer traktor se kreće brzinom oko 20-25 na sat, vozilo se kreće 80, kasno je kad vozač uoči neosvetljen traktor da ukoči ili bilo šta i onda su obično posledice jako, jako teške. Ono što je bitno jeste da to prvenstveno treba da krene od edukacije u samoj kući porodici roditelja, kako treba da se ponašaju deca, kolika je važnost jer ne ugrožavate samo sebe nego i druge. I da kad sednete u auto, znači mislite i na sebe i na druge. To je ono što je nama bitno. Druga stvar, prosto učiti decu
uopšte o tome, mi imamo zaista taj problem alkoholizma, naročito kod dece i kod mladih, kad treba, kad ne treba sesti u auto. Tehnička, naravno, ispravnost da je potrebno. Mi živimo u takvoj zemlji, u takvim uslovima da je malo jeste i problem, možda i finansijsko odvajanje i za naše puteve, i za našu signalizaciju, i za održavanje auta, pa negde kad bi mogli, bar ako ništa drugo, da budemo pažljivi i da jednostavno cenimo ljudski život.